Promešat ćemo ovih par. Može. Izvlači ti prvu, Bili. Čiti naglas šta si dobila. Reci jednu tajnu koju niko za stolom ne zna. Ili popi 3 šamara. Da. Okej. Tajnu koju niko ne zna, ajde. To jest koju ti ne znaš. Pa da, koju niko za stolom ne zna. Nađi onu za led i odmah izvuci. Ajde, reci jednu tajnu koju niko ne zna. To jest koju ti ne znaš. Pa možda... Da je muško? Nađi. Ajde neku tajnu. Pa razmišljam nešto da... Imaš 20 sekundi ili pada 3 šamara, ajmo. 1, 2, 3, 4, 5, 6... Aj, neću obrojim, izvini, šalim se. Polako. Čekaj bre. Ti razmisli. Ali dobro ti razmisli. Tajnu koju ti ne znaš, pa ne znam, ono možda da... Ajde. Pojačaj mik da se čuje Alex. Buraz riba priča ono ko da ima 3 godine, nisam ja kriv. I nemojte pišete pedofil ili nešto, nego mislim figurativno. Ne znam jebote. Ajde šamar onda, može? Neću jako. Moraš biti brza. Hoćeš da piješ, hoćeš alkohol, da ti dam vodku? Imam vodku i šeps. Hoćeš šeps ili Red Bull? Ti piješ, meni lupa šamare, pošto ne pijem, može tako? Ajde, sad ću ti doći. Ne znam, stvarno, mislim... Red Bull ili šeps? Red Bull. Zabola šta ti je? Zabola sam zato što ne mogu da smislim nešto, razumeš da mi nije previše hardcore za live. Aha, respekt. A ne znam šta da smislim da bude onako okej. Respekt, čekaj. Evo je. Grey Goose, za sve koji su pisali čoda si ušteko. Grey Goosara, samo široko, batonga, ovo je u klubu 120 evra kod nje. Alex Tela me opljačka. Ribo, aj, beži. Samo malo. E tako. Čekaj da ti napravimo miks. Pošto sam ja domaćin, nemoj da brineš. Za to vreme se ti seti. Reci stop, jel dosta vodke? Možeš. Malo. Dosta? Dosta. Op, malo. Gde se ima tu svi prosipa. Napunio vodom, već bilo načet. Joj, šta je ovo stvarno voda? Šalim se. Nisam ja sirotinja mala, ej. Blaze slikom koja ozbiljno... Baš je jaka. Jaka je Grey Goosara, original. Jesi ti siguran da je to Original. Nije ona kao kod Čodeksa, ono kad ode u promo sep pa mu sipaju, ne belvedere, nego mu sipaju u belvedere onu 365 vodku. Nije promo. Sigurno je Grey. Sigurno Grey Goosara. Veruj mi ti mala. Znam šta ti pričam. Op. Moraš to da eksiraš. Ne, u stvari, koliko 3 cuga su rekli, to je jedan, aj drugi. Dobar, aj treći. Jel gadna? Šta gadna bre, piješ Red Bull vodku bre najjaču na svetu. Aj sad ja izlačim. Kupio Baltik i sipao. Poliži 100 i opisuj ga kao da pričaš o pasti. Uradi ovo ili uzmi 2 šamara. WTF, da poližem 100 i da ga opišem kao da pričam o pasti. Mislim, ovaj 100 nije toliko prljav, ja bih ismeo to da uradim. Ali ne, ima dlake i to ne kapiram. Ali baš glupa, hoćemo da samo izbacimo ovu. Ajde, molim te. Ajde da vadimo sve u stvari, možda ima i dobrih crnih kao realno. Ajde, mi samo da izvadimo sve karte i da radimo šta je najbolje. Ajde ti i ja da se poljubimo, to je najbolje. Ajde. Šalim se. Ne! Ali bio je dobar moment kad si to rekao. Bilo je onako romantično od jedan put, razumeš? Ajde da igramo samo igricu. Ajde da igramo igricu. Bele ćemo izbaciti skroz. Skroz ćemo izbaciti bele. Igramo crne samo. Ajde, samo da sve izvadimo i da vidimo ko je najbolje i da tu radimo. Ovdje su nebreni. Evo ja mešam. Ubacit ću sve ovo. Da su ovo crvene isto. Ajde brzo. Nemoj da se kurču samo. Evo i crne su jače, to znam. Okej. Yoga challenge. Ne može zato što je u haljini. Jel' tako? Da. To je suknija haljina. Da, i već smo radili pre yoga challenge. A i radili smo, da, imaš ono na Pornhubu. Šalim se, nema. Okej, ti sad biraš? Ne, čekaj, ja sam u stvari izvukao glupu kartu. Aj, ja ću. Ajmo. Skini majicu na 1 rundu ili uzmi 2 cuga. Ajde. Ljudi, ću ja dobiti ban ako skine majicu? No, ma neću.
Malo sam se ugojio, nemoj da se ljutiš. Okej, na jednu rundu, sad ti. Pa dobro, nije strašno. Aj sad ti. Pošalje posljednjoj osobi sa kojom si spavala da misliš da imaš sidu. Ne odgovaraj im na poruku do sutra. Ili cug, jel tako? Ajde. Posljednjoj osobi sa kojom sam spavala. Ja uvuko stomak, najjači. Koja je posljednja osoba s kojom si spavala? Pa, jedan dečko. Dobro je da je dečko, dobro je da nije djevojka. Ajde, šalji. Oj. Hoćeš da piješ ili da šalješ? A ostavila si malo karmina ovdje, vidio? Pa jebi ga. To je kao da smo se poljubili. Mogu da mu pošaljem. Ajde, pošalji. A gdje ti je fon? La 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 la. Ajde, ajde. Ali to je glupo u stvari, zašto svakako niko neće ni znati ko je. Tako je, Ni niko ništa. neće znati ko je, niti će vidjeti odgovor. Ma da, pi bre. Da. Pi. Koliko? Ili cugni 3 put, GG, 3 cuga moraš. Ajde, jedan, Doći mali. ću pijana Možeš na 3 posao. mala. Nećeš 3 mala cuga, jebote ni jednu čašu nisi ni popila. Mala cuga. 1. Ajmo dalje. 2. 3. To je to, ljudi, ja oblačim majicu, prošla je runda. Hoće je napit, a nisam ja naivan, batonga. Hvala za 3000 lajkova, ljudi, ko je bio 3000 lajk, nek pošalje. Joj. Čuo da isključi zvuk na telefonu. Najjač. Tela da mi pošalje poruku. Najjač. Ok, idemo dalje. Ja uzimam. Skini majicu, ovo smo rešili. Nek ti grupa napravi frizuru po njihovoj želji i tako drži celu noć. Hoće mi napraviš frizuru? Bukvalno ne možemo da ti napravimo frizuru. Možeš, evo gledaj, na primjer, ovo da se igraš s mojim zalistima i to, da izgleda baš smešno, možeš, hoćeš? Ili Ne ja znam hoću kako. frizuru. Pa ne znam ja kako to da uradim. I imaš, možda imam gel neki, ili sapun, ne, vodom mi napravi. Vodom. Hoćeš? Hoćeš, To mi doneću ne- ti? Pa daj mi gel. Nemam, mislim, u stvari imam, možda imam, čekaj, evo ga. Ajde. Znači Ajde. posle da smrdim na tom. Nećeš, evo pomiriši. Miriše profi. Aha, dobro vidiš. Miriše GG. Kose nema. Pa mi je puko nokat. Ajde. Znači, slobodno diži ono na gore i to. Ja ću stati ovako da se vidi na streamu. Dobro. Ajde, Ajde. nek bude nešto smešno. Jesi uzela malo? Da. Sam uzela mnogo. GG. Da vidim, čekaj da vidim. Evo ga. Po top izgleda. Ko se nasmeje u chatu dobit će ban. Dobro izgledam, a? Da. Eto. A ovo radiš me na onog Sonika, a? Ne znam ja Taj ko je rad. to. Dobar sam. GG, ja ću stalno da nosim ovako. Izgledam ko nosorog. Respekt. Sviđa mi se, okej. Okej, ko se naspeje dobije ban. Ajmo dalje. Ajmo dalje. Aj ti sad. Ja sam uradio ovo. Igraj striptiz. To mi reci! Ili... Najjače. Nemam, ili Za piješ. svaki komad odeće koji ostaviš na sebi popi jedan cug. Ti imaš samo jedan komad ovdje. U stvari Da. imaš i brus i gaći. Da. Ili, aj skidaj čarape. No ne pada mi na pamet, što da skidam čarape bre. Daj da vidimo To mi je te gore ta nego da se- stopala. To mi je gore nego da se skinem sad ovdje, razumiješ? Misliš? Da. Čo stopala su novo. Stopala su no. E bi dala slike kao svojih stopala nekom ono liku za 500 evra. Ne, pa ne bi 500 evra! Ne bi prodavala nikad svoje telo. Moje telo samo besplatno. Miha, koristim. refundiraj 500 evra, nemoj da doniraš. Teo sam da napravimo donaciju, jebi. Nema vez... Igraj striptiz ne mogu, stvarno. Da me ljudi prozivaju da sam cringe. Ne, ali ajde, ovako, ljudi, čekajte sekund. Ljudi, hoćemo striptiz bez skidanja odeće ili da uradi, da popije. Ja sam za striptiz bez skidanja odeće. Ja ću ti pustiti... Ne mogu, joj. A što samo igraš? Hoćeš ja da odigram nešto? Dobro, onda popi. Ajde, koliko ti treba da cugneš ili cugni, popi jedan cug. Jedan cug samo za ovo, vrate, WTF. Neće da skida odeću, ljudi, neće. Dobro. Evo, sljedeći koji bude radim 100% šta god da bude. A jeste, pa šta ako izađe, idi gola do komšije, ima i toga. Kao idi u gaćama do komšije i pitaj ga da li ima jaja, ima i to da znaš. Okej, ja mogu da radim ove Dobro. izazove što treba da kažem. Onda pi, nešto. boli me uvo, samo popi jedan cug, Dobro, nije dobro, mnogo. Ajde. Ajde, sad ja. La. Gleda ti usta, poljubije. A, gledala si mi usta malo, a? Ajmo ja sad.
Ugrizi osobu desno od tebe za guzu ili oboje dovršite svoja pića. Bože, hvala ti! Bože! Hvala ti, Bože! Hvala ti, imate! Joj, Bože! Ajde, daj guzicu. Joj. Ali preko haljine ću. Ali neću jako, neću agresivno, samo će biti grc. Ovako. Ne, u stvari to je kao da progutaš, ne, samo će biti gric. Ne znam što bacam NPC fore. Znači, samo će biti gric. Se plašiš? Šta je bilo? Onda moramo da dovršimo piće, znači ti ćeš ili dovršiti piće onda skroz. Gledaj koliko moraš da eksiraš. Znači, pazite ljudi, ona ima ovoliko piće još. Znači, ona će morati da eksira pola čaše ili da mi lupi šaman onda. Imamo donaciju, čekaj. 100 € donacija za poljubac na Blitz. Ćutimo! Svaka čast za krštenje, ako se krsti, sad sami nastavite ovu legendarnu rečenicu. Respekt za tu rečenicu. Ajde, daj dupe. Hoćemo? Nije da mi se baš to radi, najiskrenije. Ali zašto? Hoćeš da pijemo? Hoćeš da eksiraš ovo? Da. Nikad neću ugristi za dupe. A zašto ne mogu da ti ugriznem samo? Pa nemam pojma, mislim. Ti nekako mnogo za stream, too much. Da, to razmišljam. Zašto se ribe toliko brinu šta ljudi misle o njima? A zato što te ljudi prozivaju kad Kako? si riba svaki dan. A da, ali kako Amerikanke izbacuju sise ono grme na OnlyFansu. Razumeš, one grme. Pa ne znam, razumeš, tako je ovde. Razumeš, daj mi samo dupe da te gricne malo. Znači, samo te gricnem, samo... Ne, a? Pa ne znam. Dobro, onda, evo ti, onda pij, boli me uvo. Ali ova igra, onda ti samo piješ sve vreme. Usrala si se ko grlica. Znači, samo piješ, brate. Samo piješ. Pa ne znam. Aj, neku drugu ću. Poljubite se usta. Aj to. Šta je, izmislio sam ovdje piše popiteljica. Meni bi lakše pao poljubac na Blitz nego taj ugriz za dupe. Ozbiljno? Da. Zašto gricnem te za guzicu samo sam... Kako Darija, se sjećaš Darije? Dala mi da uvatim za dupe na streamu. Dobro, ali Darija je devojka... Darija je devojka slobodnog morala. Pa, mislim, devojka koju je okej, razumeš da šalje... To nije devojka. Ona, razumeš, nije okej da šalje svoje gole fotke, ne znam, možda snima iz OnlyFans šta god. Da, ona snima za OnlyFans. Eto, to je okej, mislim, ako je to tebi u redu, ali meni nije. Čekaj, Čoda možda joj smeta tvoja prošlost, afera sa Tranđom, onim likom što se zove Darija Best. Jel ti smeta to, ne? Ti to ne osuđuješ? Ne osuđujem, mora, mislim, za content. Za content, tako je ljudi, ona zna. Poljubac, kažu svi poljubac, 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 poljubac. Poljubac, poljubac. Ali ne, ali... Šta, hoćeš ali nije ugriza fair. za dupe, a? Ja hoću, to je izazov. Znači piše, evo pročitajte ljudi. Ugrizi osobu za dupe. Znači ugrizi osobu desno od tebe za dupe, za guzu, ili oboje dovršite svoja pića. Znači šta je sa frizurom? A vrate, je zbog igre mi je stavila. Razumeš da ne igramo na live-u, ja bi radila ovde izazove. Znači ti bi dala da te ugrizem da nije live? Da. Ali zašto ne bi na live onda? Zato što će onda posle da me smara milion ljudi. Dobro. Kao na primjer? Pa ne znam, mislim. Znaš kako je to? Ja znam i zato live-ujem jer me boli kurac. A misliš da mene ne smaraju ljudi? Misliš da mi nisu pisali, brate, poljubio si Tranđu? Pišu mi dan danas, evo vidiš, lik je donirao i kaže za Tranđu. Pa to ti kažem, ali ti si naučio s godinama da se nosiš sa svim tim ljudima. Aha, ti se ne nosiš tim. Pa mislim. Onda eksiraj, ajde, eksiraj. Eksiraj i meni lupa šaman. Ne moraš odjednom, ajde. Ne mora eks. Tu je bilo malo vodke svakako, šta? Ugasi kameru i gricni. Hoćeš van kamere da te gricnem? Može, to ti je okej? A ne, ali to je glupo, moraju da vide. Ne mogu, ja sam moraju da vide. Ja sam content kreator, ne može tako, niko mi neće verovati. Gdje si uzeo karte? Kupio sam ih na Instagramu, imaš da poručiš piti.ili.biti. Pozdrav za brata mog Ognjanovića. Kako ide Insta od nje? Aleksandra Mihajlovica C. Aleksandra Mihajlovica, ne? Samo bez. Aleksandra Mihajlovica C. I dalje piješ. To eksiraš, moraš. Umreću. Znači, samo u klubu nema ništa da piješ. Ovo licno vodke sam ti sipao, Aleksandra, ništa nisi popila.
Hoćeš ja da eksiram celu flašu vodke? Jel misliš da ne bi mogo? A ne, ovdje ima mnogo, u stvari ne bi mogo. Evo. Respekt. Dosta je to, šta? Da. Šta to, pa nisi dovršila piće? Dovršit ćemo, ajde da vidimo neki drugi, bit će normalan izazov. Ajde. Čekaj. Stefan je donirao PTL. Kaže, grizi, brat. Ugriz. Nije zanimljivo, samo pije, ništa ne radi. A jebi ga, buraz, riba je ono, usrala se. Evo, pojedi kašiku cimeta ili uzmi 2 cuga. Tu sam nemamo cimeta, ajmo dalje. Ti samo ostavi. Evo, ja izvlačim sad da bi se odužila ljudima. Napravi šljivu osobi levo od tebe. Ili oboje dovršite vaša pića. Šljivu. A ja ne znam pravim šljivu. Ja bi, ali ne znam. Šljivica, ajde. Aj probaj, ne moraš zaista da napraviš, samo probaj. Ali ćeš sjebati Karmin. Možda. A, napila se već riba. Napila se riba. Napravi mi šljivu, samo ja se neću ljuditi. Nisam se napila, joj. Pa ne znam kako to da učinim. Nikad nisi pravila šljivu liku nekom? Ne. Ozbiljno? Ne. Pa što si ti radila? Kao nisi imala dečka nikad? Imala sam dečka, ali nisam ja njemu pravila šljive. Ajde. Joj, Bože, gospode, bojim se. Ajde! Gricni me samo onako, probaj. I sisaj. Čekaj, plašim se. Ajde. Što se plašiš? Propastit ću Karmin. Pa jel imaš opet da ga uradiš? Si ponela? A dobro je onda, lagano. Nisam ponela. Jel nisi ili jesi? Nisam. Pa šta ćeš onda u klubu? JBG. Ne znam, morat ću do kuće. Dobro, aj, odvešću te ja, ajde. Ajde! Grickaj! Aj, čekaj, ne vidi se ništa. Se vidi, ljudi? Ajde, samo me gricni da se vidi. Vidio sam Karmin, pujčina. Gricni me samo da se vidi, evo ja ću ovako stati. Ajde. Ja se naježio. Ajde! Nemoj da se ježiš, stani da mi se ne vide gaće. Ne mogu. Se vide gaće? Ajde, slobodno. Slobodno, jak sam momak. Bojim se, drago. To! Mene loži samo keš, znaš da volim samo keš, samo keš, samo. Ne znam to da ti uradim. Slikat ću ovo Kevi da pošaljem. Mama! Imam šljivu, Gigi. Joj, Bože, ne znam da ti uradim. Dobro, okej ovo, okej, to je to. Samo Karmin ti je malo... Eto, potrudila sam se. Karmin ti je malo z, ali dobro. Jel mi se sjebo? Nije mnogo. Okej, ja vučem. Pustite grupu da vam čita WhatsApp na 60 sekundi. Uradite ovo ili uzmite 3 cuga. Super, daj da čitam. Čekaj, prvo ja da vidim šta imam na WhatsAppu. Sad čekaj. Ne može to, nisu rekli da ima provere. Pa moram da proverim, pa mislim šta da je nešto tajno, poslovno, razumeš? Jer ono, šta ako sam u pregovorima s nekim i potpisao sam ono NDA. Okej, evo ti, ali gledaj, ali nemoj mnogo da ideš na dole. Aha. Evo ti. 3, 4 sad. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 44, 45, 46, dosta! 47. Pa dobro, bila je Evo je Lara. Da, ima nekih sumnjivih ljudi. Lara, ali gledaj, to je bilo za stream, stvarno, sve okej, razumeš ono. Kojih sumnjivih ljudi ima? Pa Jana, to mi je sestra. Samo Lara. Ali ajde, ako je za stream, okej. Lara je tverkovala na mom live-u, razumeš ono, a ti ne smeš da... Evo, napravila šljivu, vidi, ostalo je ovdje malo crveno. To nisi smjela da radi striptease. GG. Okej, dobro, pročitala si dovoljno, plašim se ja dalje. Idemo dalje mi, idemo dalje, aj ti vuci. Okej. Pustite grupu da vam čita WhatsApp 60 sekundi. Aj, sad ja tebi. Daj.
Čekaj, ja prvo da vidim. Ajde, ti pogledaj. Ti pogledaj šta ima. To je to. Kako bi, znate šta bi bilo da ja kad izlačim ove kartice, ja moram da pitam Ognjenovića, on zna sigurno da li ovo postoji. Čekaj, sad ću ga zovem baš da ga pitam. Evo ti. Da li postoji kao online verzija ovoga? Čekaj sekund. Zovem, samo se. Jel si spremna? Spremi ti WhatsApp. Spremila sam. Brate, jel nisi zauzet? Jedno pitanje, live-ujem sad s jednom devojkom, igramo piti ili biti, a zanima me samo, jel postoji to online kao da ja mogu ljudima da pokažem na ekranu koju sam kartu izvukao, ako me razumeš? Da mi napraviš. Do ja, znači bit će. Do ja, okej, važi. Aj, hvala ti, čujemo se posle. Radi na aplikaciji. Dobro, evo Okej, WhatsApp. može, spreman sam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, Opa, mala! 17, Ko je ova? 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, Šta, ne sam da gledam. 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, Opa! 35, 36, 37, 38, 39, 40. Dobro, ja sam tebi isto 100 sekundi, tako da okej, to je to. Ko sad vuče? Ja? Ti. Okej. Poliži obraz osobe desno od tebe ili oboje cugnite 2 put. Da poližem obraz da mi ostane puder tvoj. Ali aj, spreman sam. Šta ću ja s mojom šminkom, kako ja da radim? Ovdje da se izližem s tobom. Aj onda da ti poližem vrat. Ajde. Bože, hvala ti! Ovo su najbolje kartice i kad piti ili biti. Ajme. Brat je ok. Aj samo polako. Let's go! A osjećam nešto, jesi stavljala nešto na vrat? Nisam ništa stavila. Nešto se osjeća. Ne znam šta ti osjećaš. Neku hemiju. Pa parfem je hemija. Možda jesi stavljala parfem? Na kožu? Jok, gdje Pa da što? stavljam? Na odeću. Pa na kožu stavljam. Pa što mi nisi rekla da si stavila, polizao sam hemiju. O, neće ti ništa biti. Dobro, aj sad ti. Ček da namestim Bruce malo van streama. Ajde. Dobro. Okej, aj ti vuci. Ajde. Obri delić obrve. Ajde. Najjače. Ajde, samo malo, evo ja imam mašinicu, čekaj. Joj! Ubit će me ova devojka što mi radi obrve. Ali gledaj, ja ću. Ali onako Izvini. baš malo. Čekaj, ali gdje hoćeš, koji kraj? Evo ovdje imaš jedan deo. A ne, ja moram da te uradim na elitne odrede cviju 2009. Hoćeš to? Samo malo. Jedna na Panjkovića da te uradi malo, a? Baš malo, baš malo. Malo, a? Mnogo malo. Joj. Aj, nemoj da se plašiš, pa obriću ti kosu. Ajde jebote. Ali čekaj, moramo da se razumemo. Koji deo hoćeš da ti obrijem? A ne sredinu. Nisu lučena. Hoćeš nego ovdje na ili... kraju. Aha, na kraju, samo malo, a? Na Pa to kraju. nije fair. Ali izrašće ti opet, hoćeš? Pa da, šta hoćeš, ili to malo ili ništa. Onda piješ. Ne, čekaj, nemoj da si sis. Neću da mi do pola obrve sti dobro da Ali radim, da me ne. otpuste sa mjesta. Ne, čekaj, okreni se ka kameri. Nego kao, da te, razumeš, da te uradimo malo da izgledaš ono kao šmekerica priča. Hoćeš ja da se obrijem, da vidiš, znači ovdje samo cap. Ajde da vidim kako bi ti sebi. Ne, mislim, ja neću to radim, to sam radio 2019. s Jankom, ali izgleda cool. Daće mi otkaz ljudi s posla. od Dobro, ne 15 bukvalno u sredinu, hoćeš onda sa strane samo. Sa strane. Ajde. A čekaj, bukvalno ću ti, gledaj, ovako ću ti. Čekaj, kako to da ti objasnim? Evo, ako je ovdje, znači ja ću ti ovako, do ovdje, razumeš? Da, samo malo, onako To, baš to, to, mnogo to. malo. Huge stuff, lepa ti je devojka, neke sa srećom, hvala. Morao sam te poljubim na foru. Joj! Spremi se. Dođi. Samo Pazi malo, da te ne molim. ovim. Nemoj da... Malo. Hoćeš da se približimo kameri da se vidi? Ajde, dođi. Ajde, molim te. Okreni se, onda okreni tu, ovako se okreni, razumiješ? I približi se kameri. Ajde. To, dođi tu. Čekaj.
Još se približi, nagni se, to. Ne, ja ću te ovdje ću te obrijati. Vidiš, tamo imaš viška tu. Ajde, Imaš molim. pa okreni se, to. To je to. Nije mi se ništa desilo, a? Znači, kako sam ti skinuo? Ne, lopno. Otišla obrva u kurac. Nije, dobro je. Ljudi, u chatu objasnite mi neke stvari. Dobro je. Evo, vrište ti ljudi u chatu. Šalim se, nisam mnogo, nemoj da plačeš. Zato što radiš, da si ti meni, ja bi dao. Ajde, sad ja. Respekt. Okej. Smela si. Sad ti. Prekri šiškama, kaže lik. Pa realno. Aj ja sad. Postavi na Instagramu story question sa pitanjem koje grupa izabere ili cugni 2 put. To je smalo. Ja bi smeo. Questions. Ali ti da izabereš. Ja ne znam šta bi bilo. Hoćeš da napravimo ono? Sorry, ne, neću ja da ti dajem ideje. Evo, mogu u chatu mogu da ti daju ideje. Eto, ljudi u chatu napišite šta da stavi za questions, pošto ja nisam kreativna osoba. Či da pokažem na kameri. Eto. Dali sam NPC. Znao sam da će to da napišu. Znao sam. Ali to nije questions, to je onda kao glasanje, da ili ne. Mislim, mogu i to da stavimo, ali kao... nemam pojma. Još me više voli kada boli je... Ja sam spreman da stavim. Tvoj Instagram je diskutabilan. Izvini. Samo iskaču ribe. NPC lider. Ljudi Ništa bukvalno samo nije. sprdaju za NPC od kad si ti se jednom istriggerovao. Ima li neka riba 0.6 za noć? Smišli kad bi to stavio. Jevo te, što je najče, to je dobro. Ali to bi mi uništilo karijeru. Faris, brate, pametan si iskreno. Faris je jedini napisao dobro pitanje. Da sam stavio, ima li neka riba 0.6 za noć? Okej, cugnite 2 puta. Ajde onda šamar 2 puta, može? Ajde. Malo jače, slobodno. A lakše mi je s ovom rukom, može? Ajde. Dobro. Okej. Ajde, drugi put. A čekaj, drugi obraz, boleće me ovo. Jako. Nije bilo, Saša, nije. Prvi je više boleo. Okej, aj ti, vuci, sad ću ti šamaram, sad ću ti jebe mater. Aj. Pa moralo je malo. Sad ću ja tebe da išamaram, sad ćeš da vidiš. Ali ne po obrazima, nego Peri po... suđe 60 sekundi. Bože! Peri suđe, ajde. Suđe, imam taman da mi opereš neke Hoćemo stvari. to stvarno raditi. Ajde, sad ću ja okrenem kameru ka WC-u. Pa to, ti si za to i napravljena. Šala, izvini. Nemoj sada krenem da prosipam feminizam ovde. Nemoj. Šalim se. Čekaj, ja ću taman, dok ti to radiš, evo palit ću ti ovdje svetlo. Evo ga. Okej. Pa ima samo da se opereš u svoji... Čekaj. Sad ću ja da pozovem sam sebe ljudi na Discord. Jo, što je najveće, ovo nije loše da pere sudove. Ajde. Čekaj, moram da pozovem samog sebe na Discord i da shareujem screen, razumeš? Da bi vidjeli ljudi kako pereš. Jesi spremna? Ajde, spremna sam. Evo ga. Brzo ja ovo radim, sad sam ušao u praksu, nemoj da brineš. Discord. Evo ga, zovem samog sebe. Evo ga. To je to. Okej, onda stavimo ovako. Ovdje se kliptujem. Čekaj. Aj brzo, ne možemo da snimamo. Nemoj da se teraš. Aha, ovdje. Okej, ugasio. Nisam. Ne, zašto neću? Aha, moram ovdje smijeti. Evo ga, okej, sad može. To je to. Okej. Ajde. Znači evo ga tanjer za pranje.
Da vidimo kako znaš da pereš sude. Evo, znači, prvo malo ovako... Krenuo je timer, 1, 2, Bre, 60 60 sekundi, brzo, moraš da opereš na... Ovdje, doriš. 3, 4, 5, 7, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. To je dobro, tanjir se taj oprala, koliko toliko. Ajde, dalje, sljedeći tanjir. 30 sekundi za sljedeći. 30 sekundi imaš još. Pa ovdje mora se baci ovo jebeno. Mora se baci. Dobro, baca u đubre, respekt. Prava si domaćica. Okej. Tako je. Još 10 sekundi. 10, 9, 8, Ovo je mnogo 7, skoreno 6, jebote, kad si ti ovo 5, jeo? 4, 3, 2, 1. To je to, kraj. Ajde vidimo kako je oprala, ljudi, ugasli vodu. Okej, gledajte ljudi, skloni ovo. Ocenite od 1 do 1, gledamo što je uradila. Oprala, nije ni oprala. GG, mala. Aj, GG. šuću, propastila sam se za posao, pogledaj. GG. A onda ti ideš na posao posle. Nije u redu. Vodit ćeš na posao. Briska. Evo me. Ovdje mi kamera u kurac. Pala je. A kamera moja. Stiglo mi je pismo, ali nije pozeto. Dobro je, navesti se. Pa klenac, stvarno. Evo ga, okej, disconnect. To je to, vratio sam sve kako treba. Dobro je ovako, kaže, je subscribe, Ajde, pusti hvala. me da sednem više. Ajde. Sada ti izlačiš valjda, zar ne? Ja izlačim, jeste. Okej, spreman sam. I ove. Neka grupa smisli neki izazov koji moraš uzeti. Ove sranje. Ajde, ovo. Isto. Skini se u donji veš, pokucaj komšiji i pitaj da uzmeš jaja. Pa banovat ćete. Ne bi me banovali, nego je problem što ne može da se snimi nikako da odem do komšije. Znači da spustim kameru malo. Kako ne može? Gledaj ovo kako me nervira, mrtvi monitor. Moram da popravim moj monitor što pre. Drugi monitor mi umire. Dodiruj se nosevima se dodiruju sa osobom desno od tebe 60 sekundi, gledajući jedno u drugo ili oboje završite piće. Ili, imamo to, ili uradi 10 sklekova uspešno i pi 3 cuga. Ajde uradim 10 sklekova na tebi, može, to nije loše. Na meni? Alo? Ajde, mislim, razmislit ću, ali brate, sad sam svakako ovako spontano uradio i rekao sam ljudima da mogu da kupe na Instagramu piti.ili.biti. Važi, brate. Ajde, čao. Hoćeš to da uradimo, sklekove? A što to? Znači, sklekove ili da se dodirujemo nosima, bili? Možemo to s nosevima. Da se dodirujemo 60 sekundi. Šta fali? Ali nemoj da si probao da me Ajde. probiš. Pa što? Ne može. Neću, ajde, čekaj. Znači ja ću stavim timer. Hey Siri, set the timer for 65 seconds. 1 minute and 5 seconds. Ok, Starting 4, 3, 2, 1. Čekaj, moraš se okreneš ovdje, to se vidi. Nemoj ni slučajno da pokušavaš nešto. Ljudi, da probam. Ni slučajno. Napišite u chatu 1 ako hoćete da probam. I ovo mi je loš profil.
Hey Siri, how much is it left of the timer? The timer has about 23 seconds to Još go. 23 sekunde. Još 23 sekunde. Meni je postalo malo neprijatno. Kako lepo miriše, jo. Svoj ti mene pusti malo. A ne, pa izgubit ćemo. To je to. A na kraju si se odvojila. Moraš da popiješ sad. Šta ljudi pišu jedan? Da bi se poljubili. Joj, život. A što si odustala na kraju? Zato što si ti nešto približio, nemam pojma. Pa šta? A ti frka kad sam se približio. Ne, nego nema, razumeš, pokušavanja ni za kakve poljube. Ja sam se postideo. Brkica ti je bila. Ajde, dobro. brzo još malo da vidimo. Ne, to je i kraj, moram moram da te vozim svakako. Ajde. Idemo u... Ajde. Oh, klinopu.